Čokolada cheesecake višnje, beli krem sastojci za dno: 2 šolje oreo keksa, 5 kašika neslanog putera, fil: 600 g krem sira, 1 1, 3 šolje šećera, 1, 4 šolje gustina, 3 jajeta, 1,5 kašičica vanila ekstrakta, 1, 2 šolje bejli irskog krema, zvezdica, 300 g višnje kompota. Bez koštica ganaš, 400 g čokolade, 1,25 šolje puno masne pavlake priprema. Pripremimo sastojke. Pregrejemo rernu na 160 stepenice, izmrvimo oreo, keksiće i dodamo istopljeni puter. Promešamo. Stavimo na dno okrugle tepsije kojoj se dno vadi, pa malo pritisnemo. Pečemo 8 do 10 minuta. Pustimo da se malo ohladi pa ceo pleh obavijemo dobro srebrnom folijom da nam fil ne bi cureo dok pečemo. Pripremimo fil. Prvo umutimo šećer i krem sir u glatku masu. Zatim dodajemo jaja jedno po jedno i sve dobro umutimo. Dodamo gustin i vanilu i izmešamo. Dodamo 2-3 višanja koje smo prethodno malo provukli kroz mešavinu gustina i šećera u prahu. Ovo da nam višnje ne bi potonule na dno. U obložen pleh sipamo smesu pa stavimo u dublju tepsiju koju smo naliti vodom do 2, a 3 našeg okruglog pleha. Pečemo oko 50 minuta, okrenemo pleh na pola vremena. Kad se kolač malo ohladio, skinemo srebrnu foliju i izvadimo kolač iz pleha. Ostavimo u frižideru da se očvrsne oko 5 sati. Umeđu vremenu smo spremili ganaš, pa uspemo 2, 3 na kolač i ostavimo u friz da se očvrsne. Ostatak ganaša zagrejemo, pa premažemo kolač sa tim. Ovim kolač dobije lep sjaj. Dekorišemo višnjom koju smo dobro ocedili i uvaljali u šećer u prahu. Čuvamo u frižideru. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.